Vršilac dužnosti gubernatora Zaporoške oblasti Evgenije Balinski izjavio je da bi oslobađanje dela oblasti koji je i dalje pod kontrolom Kijeva, uključujući i grad Zaporožje, moglo da počne na proleće. Verujemo da ćemo na proleće verovatno početi da u potpunosti oslobađamo Zaporošku oblast. Mislim da ranije to ne može da se desi. Znamo kakve snage nam se suprotstavljaju, ceo kolektivni zapad, rekao je Balinski za televiziju Krim 24. Prema njegovim rečima, grad Zaporožje neće moći brzo da se zauzme. Biće potrebne veoma velike mere. U borbi za bezbedne ulice moraće da se očisti mnogo mina, naglasio je on. Trenutno je više od 70% Zaporoške oblasti pod kontrolom Rusije, dok je regionalni centar regiona, grad Zaporožje, ostao pod kontrolom ukrajinskih trupa.